Dobrodošli u emisiju Domaćine kako radiš, u kojoj dva proizvođača sličnog poziva odgovaraju na ista pitanja, a sve kako bismo mogli da uporedimo njihove pristupe radu i otkrijemo koje su tajne njihovog uspeha. Ideja je da vama, poštovanim gledalcima, prezentujemo inovativne ideje i primere dobre poljoprivredne prakse, a sve kako bismo vas podstakli da ih primenite u sopstvenoj proizvodnji. Velimir Marjanović iz Umčara bavi se voćarstvom, stočarstvom i nešto malo ratarstvom i sve u svemu ima dobro i jako domaćinstvo koje se može pohvaliti uspesima na svim poljima. Međutim, ono što mu je najbliže srcu svakako je ovčarstvo i uzgoj ovih grla koja pripadaju lipskoj rasi. Uplovivši u ove vode pre skoro jedne decenije, Velimir se pronašao u svom sadašnjem pozivu i miru koji on sa sobom donosi. Sjenička ovca je nekada bila rasprostranjena na velikoj teritoriji nekadašnje Jugoslavije. Pogodna za držanje u pašnim uslovima, ona je vlasnicima davala ne samo meso za jelo, već i mleko za piće, ali i vunu za odeću. Danas je ove rase sve manje i to ne samo zbog proizvodnih karakteristika, već i zbog sve veće zastupljenosti inostranih rasa poput Virtemberga ili Ile-de-France. Međutim, postoji jedno domaćinstvo u Trbosilju kod Loznice koje je odlučilo da zadrži i održi sjeničku ovcu sa nadom da će ova rasa opet dostići brojnost koju je nekada imala. U pitanju je mnogobrojna i složna porodica Petrović. Kako je počela priča o vašoj ovčarskoj proizvodnji? Ovčarska proizvodnja počela je 2003. godine, tad su dolazili iz ministarstva na Bogom Hrida, tad je videla ovcu preko mene Lipsku i tada je se proširila posla. E sada ima malo više. Ima Umčara, ima Begaljica, ima Lugačina, Sipovnica, Lipe, sad ima više. Zbog ove donacije, sigurno zbog toga sam svi trčao na tu ovcu Lipsku. A ja sam nju držao dok nije imalo ništa. Pa neke 2008. godine krenula sa 5 ovaca do 2011. Od 2011. već je tu krenulo i matične i svašta nešto. E sad, hvala Bogu, 60 ovaca. Umiljate, volim. Ovce volimo, time se bavimo i eto. Volimo i muž, i ja, i deca. Na kojoj rasi se zasniva vaša proizvodnja? Lipska naša, ona je uvezena sa jedno Lipe kod Smederova i zbog toga se zove Lipska Garuša, jer je tamo uvezena. A sada šta idemo, oko 50 i neko, jer se nas sam prodao 20 komada, nešto sam i kučke podavila i tako. Pa opet se nakupilo 50 i nešto, sa podmlatkom. Sjenička rasa. Pa to je nešto najsličnije našem kraju, što bi se rekao, može se čuvati. Više nešto na čuvanje nego na ishranu, na košari da bude ili već da se hrani. To je najbolje. Da je to ovca za naš teren, za brdsko-planinski, znači da može da se tera u pašu. To je to. Sve ostale ovce ne mogu nešto daleko da idu. U pašu, ni Ile-de-France, ni Wittenberg, ni... Znači, to je naj... I dobro meso, da, naravno. Koji su vaši proizvodi? Samo jagnjce. Dok sisu jagnjce, sisu poskat. Nema jagnjce da sisu, više ovce da sušimo i nema ništa. A njene se projekte, ona je i mlečna i mesnata. E, samo što vunu neće nikodnje. To je malo. A da je mlečna, jeste mlečna i mesnata, a vunu neće niko. Meso im je savršeno. Njeno meso pirotska i homoljska i sjenička, to je meso isto. Mislim, ukus mesa. Više jagnjad, znači za prodaju, za priplod. Ostavljamo za nas nešto ženskih jagnjadi, nešto prodajemo i to je to. Više to, pokrećemo se ka toj matičnoj ovci. Kakva je plodnost? Proizvodimo, neke se jagnju tri puta, neke za dve godine. Tri puta se jagnju za dve godine, ali to ređe. Zato što su mnogo mlečne i držimo duže, ti svi su jagnjci da bi bili jagnjci veći. Jagnje dva, jagnje i tri. Jagnje mora da sisa tri meseca. Jagnje ne sme da se odluči do 23 meseca, da vide 30 nešto kilo. Je li ima bližnje? Ima bližnje, ima i trojke. Prošle sam godine imao i trojke. Pa 50% se blizno. 50%. A ponekad umotne i trojke. Samo teže za održavanje.
veća muka. Mora da pomećeš po drugu ovcu, tako da, da bi izvuku. Ona se jagi na snijegu i na zimi. Njom treba, samo treba da je šklonište sa tri strane zagradnje, na sve strane da je otvore. To od hrane najviše zavise. Kod nas je, hvala Bogu, ove godine bilo dva puta godišnje da su se jagnjale. Znači nešto maj, jun i novembar, decembar. Koliki problem predstavlja nalazak ovna? E, to je samo sada muka. E, sada su uveli neke brojeve, nešto da sad će da bude, ne znam. Ali mi menjamo međusobno, peto, šesto koleno, već može. Menjamo te od ove, menjamo se sve. E, sad kad bi malo da se uvezu ovno ovdje, onda mi bilo stvar. Kao što uvez jedno zove Wittenberg u vozu, pa za Lipsko ne možda u vozu, nego eto. A odakle bi uvezite? Pa treba da odakle je potekla, odakle da se uveze. A zar nije Lipska autohtona rasa? Jeste autohtona rasa, Lipska. Ona je uvezena iz Francuske. Mnogo teško. Mi smo uzeli u Valjevskoj kamenici, znači tamo više taj deo. Nalazimo više tu sjeničku rasu i da je čista, znači oplemenjena, ali teško je naći. Da ima te lepe odlike i da ima lep stavet, to je baš teško, ali u suštini našli smo, znači ta dva ovne, imamo tamo nekog prijatelja, tako da nalazimo. Na ovom terenu imamo mi tu sjeničku rasu, tu još jedan komšija je krenuo i on sa tom sjeničkom rasom i ne znam da li još možda par ljudi, ali je baš teško. Više ima, znači, Wittenberga i to, ali nadamo se da će biti više sjeničke. Da li držite ovce na paši? Leti provode vreme, tamo sam kod kolibe, u pašćeku, imam tako pašćeka, na imanje su leti. Pa da nema paše, ne bi se platilo, na jasle se ne isplati. A i ova ovca neće na jasle. Neće ona na jasle, ona voli da ide. Jede ona, ali teže napreduje. Teže. Mnogo je bolje kad ona ide. I jeftinije te košta. Živi kosimo tako livade, seno. Neko ima lucerke, neko nema ni lucerke. A ja ovce zovim samo kad si žadnje, dok sisu jagnici. Ja ga si prodam ili zalučim i ne sisu, više nema zove. Sad je samo paša, znači. A kad dođe jesen, radimo silažu, dosta silaže, dosta seno kao kabasta hrana, kukuruz, to je koncentrat, ne, to ne dajemo, to samo jagnjadima, tako da. Ali u suštini više ima tih nekih čuvanja ovaca i više paše. Kako rešavate problem nalaska čobanina? To je teško. Teško, jer tuđa roga srabi češa. Ja dok mogu da držim ovce, ja ga čuvam. Kad je mogu da drugi čuva, to već nije to. A ima kod nas neki čuvam u drugi ovce. Kako njima? Pa to oni nekad znaju. To oni znaju kako njima. Ja samo ne sebe. Ja do 50 ja mogu da sam, da jagim, da jagim će pustiti, da lučim. Sve 50 mogu, a više ne mogu. Za moje godine 50 i to mogu. Pa kod nas je rešeno uzajemno, što bi se rekla. Pomaže deca, tu smo Dragan i ja. Prepodne, znači ja sam tu kuće, ja sad ne radim. Ja čuvam, dolaze deca iz škole, skupljamo se svi oko nekih pola tri. Deca nastavljaju dalje, puštaju ovce, čuvaju. Ja i Dragan krećemo dalje radove, kosimo travu, seno skupljamo. Sve ostalo oko plodne prirode, znači to je to. A za sad ne plaćamo pastira. Da li plaćate šišanje i šta radite sa vunom? Dobio sam mašinu od udruženja. I tako šišam sam. Koliko vam je to ušteda? Pa uštede 200 dinara uzimaju. Po ovci što šišaju. Vuno neće niko. Ne znam, kaže, dugačka vuno, ne valje i neće niko. Dolazi je, davali mi, 3000 mi davali za 138, 140 kila, 3000 za vuno. Ako ne, ja ću je bacim, mu ne dam džabe. Volje džabe da je bacio nek džabe im dam. Vunu većinom upotrebim, znači, za pletenje. To više. Znači, ne prodajem sve što imam, to iskoristim, znači, da zamenim za to neko pletivo, za čarape, za kape, za prsluke, za svašta nešto. Znači, više volim to tako i volim, znači, da radim te pletene proizvode. Ali za šišanje ovaca imam tu prijateljica s kojima se pozajmimo i ne plaćam
nikoga, tako da tako se snalazimo za sad. Gde i kako plasirate robu? Robu prodajemo seljacima. Seljaci kupuju ženske jagnje, a muške dajemo na klanje. I dedo i cigani zimaju po selu za klanje. Pa ima ih dosta zainteresovani, ali nema ih. To, faktički nema kupaca da bi kupili više nešto, to dođu gledaju, sve je to u redu, sve je to lepo, ali da se krene u taj biznis, znači to mora da se radi, nema. To je rad od jutra do sutra, mora da se radi. Kako se kreću cene? Sve je umatično sve. Sve je tu ima dve cene. Kad ide za pripust skuplja, kad ide na klanje, isto kao i ove ostale. 300 dinara su bili ove godine za klanje. A za ove 350-400 za pripust. Pa izlazi jagnje 150 evra, veliko jagnje, oko 40 kila. 150 evra. Cijene su za sad bile jagnjadi 300 dinara, neumatičane. To je klanicama više za izvoz. To je to, znači, a umatičano grlo je 150 evra bilo, mi kad smo kupovali, ali sad je to teško prodati jedno i drugo, tako da je teško. Koliko se oslanjate na subvencije i novčanu pomoć države? Subvenciju imamo 7.000, ali imamo 4.500 plus za genetski resurs. Od toga nam... Meni ostaje 9600. Uzima ova matična služba što vozi ljado dinara, valjda šabac uzima nešto i tako. Ostane nama 9600. Pa znači mnogo je, pađi, ja te ovce držim i da nije toga, a već kad je to, znači jagnje su uprleć, prodamo jagnje i uvijek se naplatili smo jagnje, a nismo ga imali. Pa znači, na način i pomoć, znači ako treba nešto da se kupi tim ovcama, hrana, za decu, za sve, znači to praktički od toga živimo i znači. Za sad je 7.000 po ovci, 2.000 po jagnje, to tako da nije loše. Da li postoji neki poseban problem sa kojim se suočavate kao proizvođač? Ne postoji problem nikakvi. Nikakvi? Nikakvi. Dobro. Jel ono što voliš i što si zaljubljen za to, to nema problema. Već ako tu stvar ne voliš sve, onda mu ne držiš. Ja njih više držim od ljubavi nego od koriste od para. Ja sam njih držao dok nije to imalo. Bolja prodaja, eto, jer to je jedino. Bolja organizacija prodaja? Pa bolja organizacija, da, inak, da postoji to nešto, znači da može se i prodati. Jeste li u kontaktu s kolegama očarima iz ovog kraja, je li imali pa, zainteresovanih za neko umrežavanje? Teško, to za zadrugu niko baš nije da interesuje. Koji su planovi za budućnost? Planovi za budućnost da čuvam dok mogu. Kad ne mogu, ja ću prodam lepo. Mlađi da čuvaju ne može, nemaju vremena. Digli su voće, nemaju vremena da čuvaju. To su vam sina bio tako? Da, sin i unuk isto. Jedan je unuk u Norvešku, jedan je unuk uzat u Smederu. I tako, unuk mi se još nije oženio. Sad kako će dalje, vidjet ćemo. Za budućnost i ovaj veliki planovi. Da iškolujemo decu i taj neki naš cilj da imamo lepu farmu, to je za sada. Koliko ovaca? Pa za sada 50, ali kad dođemo do 50 onda da je još 20, pa da je još, pa nikad dosta, ali dobro. Će biti dosta pašnika za sve njih? Pa naravno će biti. Biće. Nadamo se da ste na primjerima Velimirove i Dragičine ovčarske proizvodnje i vi danas čuli i naučili nešto novo što bi mogli da primenite u sopstvenom gazdinstvu. Do narednog gledanja, prijatno!